Današnji 25. maj, nekdaj dan mladosti, je bil za Kamnik nekaj posebnega. Obiskal nas je namreč nihče drug kot sam tovariš Tito. Pred gostiščem pri cesarju so ga pričakali številni tovariši in tovarišice, delavni ljudje in občani številnih narodov in narodnosti. Številne občanke in občani so želeli ljubljenega vodjo takoj pozdraviti. Dragi tovariš Tito, v imenu slovenske mladine vam izročam štafeto mladosti. Drugarice, drugovi, drage moje pionirke, pioniri, draga omladino. Ja sam jako radostan što sam danas vaš gost i kod Adeje Franci dođi ti ovamo, jer bez tebe ja danas ne bi bio tu. Na mojoj desni ima više prostora i manje ćeš platiti. Jer ja sam čuo da naš Franci to ima ovo kao veliki praznik u srcu sa vama više godina, da je to već tradicionalni dan. To nije samo moj rođendan, nego vaš najveći praznik. Znači, blago na srce, čuvajte i bratstvo jedinstvo naših naroda kao zenicu oka svoga. A bratstvo to su gnjaševci, to treba onda saznati ko je, da ih magla uzme, a more napravi. Kada vam nije bila potrebna arbitraža da se svađate za 2 mm mora lijevo desno i oko kamina i preko kamina do međunarodnih voda, jer sve od Triglava do Đevđelje bilo je vaše. I naša kasa koju ste vi ispraznili, ali ja sam im sa Galebom nosio te kredite, vi ste to ispraznili da ste se izgradili kuće, kad ćete vi to vratiti ne znam, ali ta kasa je bila naša, ja sam je punio u Beogradu, a vi ste je praznili. Nesvrsteni, znaš koja je bila Saramabi Matamarama Najka? Ajde ponovi, Saramabi vam, pa da, kako se ne kaže? Saramabi Nana. Minka Kovačeva. Saramale Banda Rajka je rekla kao blagajničarka nesvrstanih, ona je rekla isto kao Ivan Cankarić, vas priznati slovenski baljetnik, narod si popisao sodbu sam, ni frak mu je nebo i neka glasa nego moji učenici u Kumrovcu, da su popljačkali narod, da imate sad više od 95%
propaštenih ljudi, a 5% takozvanih tajkuna. Jedan izmed njih je gradonačelnik Nela Malečka, ti to dobro znaš, takozvan Janković sa mekim C. I kad on dođe na Rožnik 1. maja, ja sam se kesio oko pečeno ličko jagnje, on tamo, jedan najvećih, kako da kažem, kapitalista koji je pokrao ne samo Merkator i delnice Merkatora i nas i tako dalje, nego je jedan najbogatijih Slovenaca, on priča, jer nije to apsurda, on priča kao predstavnik radničke klase radnicima na Rožniku kako treba još više zategnuti pasove, a on se nakrao da će i vnuki od njegovih unuka da žive kao bogataši. Gde je to pravo? Zato moram ja. Hvala vam, drugarice, drugovi. Imaš ti, Franci, nešto važno da kažeš kao organizator? Jaz sem zelo vesel, da si se tako lepo udeležil. Upam, da se bomo še naprej zabavali. Franci, molim te, pričaj štajersko, sad si odcepljen. Tako je, Štajerc, najvišji vegan v Kamniku. Bravo, bravo! Drugač pa Jugoslavan, še vedno po duši. Zanima me, kako je bilo leta 76, ko se bila iz Šuševska, na Lagi, v Bistrici. Leta 76, ako? Sad se odloči ili 76 ili 76. Aj, neka bude, ovako. Zadnjo, ko se bilo v Karloški Bistrici, bilo je ovako. Bilo se tamo iz Šuševskom pokorevska bila tamo. Kako je bilo? Kako ste jagali? Pa jagali smo jako dobro, Šuševsko bolje od mene, jer je pobio više muflona nego ja. Ali na glas da te čuje radnički klasa, mladince, mladinke. Čestitao, čestitam vam dan mladosti. I ja tebi, dođi gore, daj. Dođi gore, tamo je Prelego sam dobro da sam rekao. Hvala ti. Odatle si Crnogorka, slična si malo Štefki Kučane, si preko Korošica. Iz Bosne, bogati. Pa šta radiš tu među kapitalistima? Tu kaži. Nego si u penziji. Dobro, si lazio tamo. Halo? Gdje su stavili tvoju nogu kad su ti u kliničnom centru? Gdje je ona noga? Ti si otišao dole pa... Gdje je tvoja noga? Je li u Sloveniji ili je otišla s tamo u Beru? Ako nije, pita direktora Slovenije Lesa, ako on ne zna, onda zna direktor Menine. Menine. Nekad je bila u Kamniku, sad ste i dalje, gdje ste skočili?